Kad se udarimo leči. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre, malo sam iznenađen zbog čega ovaj amandman nije prihvaćen, zato što se radi o jednom pozitivnom amandmanu. Čitajući vašu biografiju, eto, hoćemo da vam verujemo da ćete vi pokušati da u prosveti uradite sve što je moguće. Ali imajući u vidu probleme koje ste nasledili, one koji su mnogi pre vas stvarali, ja sam potpuno siguran da ovaj rok s kojim ste vi izašli pred narodne poslanike neće biti objektivno moguće ispoštovati. I zbog toga smo i predložili za jednu kategoriju studenata da se produži za još jednu godinu. Pa, u predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona je bilo školska 2015. 2016. odnosno 2016. 2017. Mi predlažemo da se to produži za još jednu godinu. Nije mi jasno zbog čega to nije prihvaćeno. Kad se sluša sa strane, reklo bi se da su ovde studenti nešto pogrešili. A shvatite, Srbija nije samo Beograd. Postoje naseljena mesta, postoje sela u Srbiji gde niko ne studira, nije ni studirao ranije i njima ovo nije sve potpuno jasno. Mi imamo jedan zakon i ne računajući kad je on donet 2005. imali smo 6 izmena i 2 autentična tumačenja i nisam siguran da neće biti potrebe za još jednim autentičnim tumačenjem posle donošenja ovoga zakona. Znači, vi nećete moći da uradite, iako mi kažemo da uradite ovo što ste planirali, da donesete, kako su u obrazloženju naveli, ne prihvata se amandman iz razloga što je u pripremi donošenje potpuno novog zakona. Iako znamo da je visoko obrazovanje od posebnog značaja za Srbiju. Ali mi imamo mnogo problema i u osnovnom obrazovanju nerešenih. I gospodine ministre, da bi sačuvao malo, ovo je kod vas verovatno na stolu, jer je vaš prethodnik obavezao jednu lokalnu samoupravu da se nadoknadi prevoz deci koja idu u osnovnu školu. Nema visokog obrazovanja bez osnovnog i posle toga srednjeg. Imamo i jedan problem. Neću da govorim zato što je kod školske uprave već taj problem koji bi trebalo rešiti, gde se lokalna samouprava na jedan potpuno neprimeren, rekao bi čak i necivilizovan način, umešala da reši izbor članova školskog odbora iz reda saveta roditelja. To je otišlo prema školskoj upravi, mislim da ovih dana oni su pozvali obavezno. Nije mogao da se usvoji školski plan do 15. septembra, odnosno plan rada za školsku 2016. 2017. do 15. septembra, kad inače obaveza zbog toga što je lokalna samouprava vršila opstrukciju u školskom odboru. Vidite, u osnovnu školu se umešali da nešto traži, šta, nemam pojma. Zbog toga i u vašem ministarstvu od 92,4 do 96% od ukupnih sredstava koja su opredeljena za budžet Ministarstva prosvete ide na plate, iako su pri tome plate prosvetnih radnika u najvećem broju slučajeva male. Vi ne možete da uradite ono iako bi sve želeli. Problem je nastao i pre vas. Vaše ambicije mogu da ostanu samo u pokušaju. Nije Bolonja za Srbiju. Neko je rekao da su carevi slali svoje sinove na školovanje u inostranstvo, da jesu i u Rim, i u Beč, i u Pariz, i u druga mesta, ali oni tamo se nisu školovali po udžbenicima i po propisima Srbije, nego su radili po propisima zemlje u koju su odlazili. Tako i mi moramo sistem obrazovanja od osnovnog pa do visokog, pošto o visokom obrazovanju i pričamo, prilagodimo svojim potrebama, potrebama građana Srbije. To bi bio najbolji način i najbolji dokaz da možemo da očekujemo da studenti uzvrate ono. Studenti nisu ništa krivi, imali su i česte promene i neke eksperimente i ja prihvatam da je verovatno tačna činjenica, odnosno priča, da je najveći broj studenata imao neke svoje životne priče i poteškoće i nije mogao u predviđenom roku da završi osnovne studije. Njima bi to najviše odgovaralo, ne profesorima, ne bilo kome drugom. Studentima i njihovim roditeljima najviše odgovara da u predviđenom roku, ako je moguće, čak i u kraćem, što bi Mrkonjić rekao, i u kraćem roku od predviđenog završe osnovne studije. To bi bilo dobro. Ali očigledno, neki su rekli ovde, pohvalili se možda, ne sporim to, da nisu koristili odmor da bi se ovaj problem rešio na dobar i valjan način. Očigledno da prvobitno nisu uspeli u tome. Ne negiram njihovo činjenje da se to razreši, ali činjenica da je jedan veliki broj studenata ostao izvan ove kategorije dok nije amandmanom to intervenisano,
to ukazuje da pokušaj i krečenje nije baš dalo onaj očekivani rezultat, stoga ja i sumnjam u mogućnost da ćete vi biti u situaciji da do sledeće školske godine ove probleme koji stoje rešite. To sigurno nećete uspeti, jer klima u Srbiji nije takva da bi se to moglo rešiti. U vašu volju i nameru uopšte ne sumnjam, odnosno u ovom trenutku neću da sumnjam, ali sigurno je da vi to ne možete i mislim da je ovaj amandman trebalo prihvatiti, jer bi on pozitivan je i na dobar način rešio probleme. Potrošili ste vreme grupe, zahvaljujem. Šteta, hvala.